Pomaže Bog, poštovani gledaoci televizije Hram. Dobro veče i dobrodošli u novo izdanje Vrlinoslova. Tema ovog izdanja Vrlinoslova biće kleveta, kletva i blagoslov. A gost koji će govoriti o ovoj veoma dušekorisnoj temi biće protojerej Miroslav Pešić. Oče Miroslave, pomaže Bog, dobro veče, dobrodošli. Hvala vam za izdvojeno vreme i blagoslovite. Bog vam pomogao, dobro veče. Bog blagoslovio, blagoslov Gospodnje na svima nama. Oče, šta je kleveta? Često u našem narodu možemo čuti rečenicu koja počinje sa da Bog da. Da li je to kletva ili kleveta? Kako vi objašnjavate i koliko su te reči zapravo opasne? U svojoj parohiji imam puno neoženjenih momaka. I onda uvek kad bismo se videli praznicima, ja kažem, pa daj Bože sledeće godine da se oženite. Pa kad je prošlo neko vreme, oni se ne žene, ja kažem, slušajte, do sad sam vas blagosiljao, sad ću da vas kunem, da govorim da Bog da se oženili. Ali, nažalost, kletva nije dobra namera i nije dobra želja onome prema kome je usmerena. Kletva se izgovara u strašnoj ljutnji, besu, gnevu prema nekome, do samih granica ubistva. Priziva se ime Gospodnje, da Gospod bude taj koji će učiniti nešto nažao onome na koga smo ljuti. Kletva je teška reč. Kaže apostol Jakov, brat Gospodnju, svojoj poslanici, opisujući šta jezik znači za čoveka, i onda kaže, jezikom blagosiljamo Boga i Oca, kaže, jezikom kunemo bližnje svoje. Iz usta naših izlazi i blagoslov i kletva. I onda kaže, tako nije dobro da bude braćo. Opominjući nas da kletva nije nešto što jedan pravoslavni hrišćanin treba da izgovara. U našem narodu je jako rasprostranjena. Mi smo impulsivni, taj mediteranski tip. I onda tako impulsivno i reagujemo i u trenutku mi prizivamo ime Božje da to sve spali gnevom svojim. Ali ta kletva, ako je uporena tek onako, izgovorena tek onako, može jako opasno da se vrati na onoga koji je izgovorio. U pričama Solomonovim, premudri Solomon kaže, kao što vrabac prhne i lasta odleti, kaže, tako nezaslužena kletva će se vratiti. Znači, neće doći do svog cilja. Gospod kaže, blagosiljajte, a ne kunite. Nije nam od Boga dato da ga prizivamo da bi nekom učinio neko zlo. Međutim, postavlja se pitanje šta je sa ugodnicima Božjim koji su i tekako koristili kletvu. Da li su ti sveti životi bili u zabludi kada su to govorili? Da li su grešili kada su to govorili? I naravno, prvi koji nam pada na pamet jeste Sveti Petar Cetinski. Sveti Petar Cetinski je kletvom iskorenio krvnu osvetu u Crnoj Gori. Jednu strašnu počast koja je toliko nevinih života uzela u ono vreme kada je bila velika borba protiv Turaka, oslobođenje, ropstvo. Javili su se i prve poturice. I sad zamislite, pored svega toga u jednom narodu, samo još treba jedna takva međusobna borba koja će još više da optereti svoj narod. Narodni prvaci, crkveni pastiri, kada osete da im je stado u opasnosti, da može celo da sklizne u pogibo, duhovnu ili telesnu, da ima ljude koji ih sablažnjava, koji će ih odvući sa puta spasenja, imaju zaista puno pravo da koriste kletvu
kao Boži malj. Pričao sam sa ljudima iz Crne Gore koji kažu da je on kleo da Bog da vam se kuće iskopale. Na tim mestima gde su te kuće postojale danas nema ni kamena ni kamenu. A kaže opet kad jednom belu Crne Gore prolazio, tamo gde su ljudi imali puno pčela, imali meda, voska, pa su mu dali da to ponese za manastir, kaže on ih je blagosiljao i ti delovi dan danas imaju pčele, ljudi se bave pčelarstvom. Eto šta jedna kletva može da učini, šta jedan blagoslov može da učini. Sjetimo se proroka Mojsija kada je sišao sa Sinajske gore i video šta su učinili Jevreji. Umjesto da sad čekaju da dobiju tablice zapovesti Božih, oni napravili zlatno tele. Kad je razrušio, koji je to gnev? Kletva je, takva kletva je pravedni gnev. Sjetimo se Gospoda kada uđe u hram i uzve bič i istera trgovce. To je gnev koji u stvari je žeđ za pravdom, za istinom. I zato da mi, kao, mogu slobodno da kažem, mali ljudi u ovom narodu, nemamo pravo da koristimo kletvu. Poznata je ta roditeljska kletva, kada deca zaborave na roditelje svoje, kada, ne daj Bože, tuku svoje roditelje, da roditelji znaju da prokunu svoju decu. I te kletve su strašne i zaista se događaju. Mnoga deca zbog toga svoju decu nikad nisu imala. Ali jedan primer će nam ipak reći i odvratiti da i roditelj ne treba da kune svoje dete, nego da ga blagosilja. Jedna žena, kaže, imala sina koji je bio strastven kockar. Svake večeri on kreće, ono ga moli da ne ide, ali on jednostavno vođen svojom strašću, zapaljen, on kreće, ide svako večer da se kocka. I onda mu kaže majka, sine, da znaš, svaki put kad čuješ zvono sa crkvenog tornja da označava satnicu, znaj, kaže, da ja klečim i da se molim Bogu za tebe. I kaže, on je otišao i onda kaže, kad je čuo u 10 sati, setio se toga. U 11 setio se toga. U 12 sati, kaže, već je dobio nemir kad je čuo zvonu. U 1 sat je ustao i vratio se kući i zatekao svoju majku na kolinima da se moli Bogu za njega. I kaže da se u njemu nešto prelomilo i da je prestao da se kocka. Ipak je bolje i dostojnije i Bogu ugodnije da roditelji blagosiljaju svoju decu. U jednom selu nedaleko od Kruševca poznavao sam sveštenika koji se pokojio sada već, imao je strašne nesuglasice sa svojim crkvenim odborom. Oni su se žalili na njega, on na njih, dok su do strašne svađe. I jednog nedeljnog jutra kad je došao, zatekao je da su vrata na crkvi zakucana. I nije mogao da uđe da služi liturgiju. Posle određenog vremena, sve su te kuće tih odbornika stradale. I mi smo pitali, gotovo na samrti, njega, oče, jesi li ih kleo? I on kaže, jesam. Ali mislim da se ta kletva ostvarila ne zato što su oni tražili boljeg sveštenika, imali su pravo na to, naravno, nego zato što su ga sprečili da osluži službu Božju. Kletva, kad je izgovorena sa razlogom, ona zaista pogađa svoj cilj. Odličan uvod, oče, zaista shodno ovakvom uvodu smatram svrsishodnim pitanje za naše gledaoce da upravo iz te roditeljske perspektive koju ste naveli kao primer, ukratko jednostavno pojasnite pojmove blagoslov kao blagosiljanje, kletvu kao osud, odnosno kao loše, i klevetanje. Odnosno, da li su klevetanje i kletva jedno te isto ili postoji razlika? I razlika između blagoslova i kletve. Pa, postoji razlika. Postoji razlika zato što već smo govorili o kletvi da se tu čovjek zaista služi opakim lažima, da se služi lažnim informacijama, da želi otvoreno da nekom nanese zlo. Kako kaže naš narod, dvojica, kaže dvojica bez duše, treći bez glave.
da nanese trajno zlo i povredu time što će lažno delo da pripiše nekom i da mu tako ukalja ugled. Kletva kao povreda, kao bes, kao gnev, rekli smo da može da bude i opravdana, ako je u pitanju čitava zajednica. Recimo, u Bosni su se javili, kažu, u nekom selu kradljivci stoke. Ljudi, sirotinja, žive od te stoke. A onda kaže, sveštenik otišao u crkvu, sabro narod i kleo. Jer je hteo da sačuva narod od gladi. Sa punim pravom. Znači, kad je ugroženo biće zajednice, na duhovni ili na telesni način, na kraju krajeva kao u krvnoj osveti, prvaci imaju pravo da kunu i da opominju. Svaki onaj koji se pokaje, ta kletva će mu biti oproštena. Onaj koji se ne pokaje, nego se zadrži u takvom stanju, kletva će ga zaista pogoditi. Blagoslov, pa blagoslov je dobra želja da se blagoslovi, da nešto bude dobro. Blagoslov je gotovo molitva, vrhunac ljubavi i roditeljske i uopšte našeg bližnjeg prema nama. Znate, kad neko kupi auto, ono mu kažu, brate, u zdravlju da se dobro voziš, na dobrim putevima da ideš. Pa to je već izraz jedne molitve, da ga ne zadesi nesreća, da ga ne zadesi da on nekog povredi. Ili kad roditelji, naravno, blagosiljaju svoju decu, da i oni dožive duboku starost, da vide decu, dece svoje. To su stvari one najdublje molitve i izrazi ljubavi naše prema našem bližnjem. Često možemo čuti u porodicama, smatram vrlo verovatno nenamerne u većini slučajeva reči, gde roditelj detetu govori, vidjet ćeš ti kad se udaš, vidjet ćeš ti kad se oženiš, vidjet ćeš ti kako je kad ostaneš bez roditelja, vidjet ćeš ti itd. itd. I da su te reči sa namerom upućene i da nisu. Ovom prilikom da pojasnimo našim gledaocima i deci, roditeljima na prvom mestu, da li te reči u sebi imaju opasnost i ako imaju kakvu? Govori se da je roditelj najveći prijatelj svog deteta, a u isto vreme neko kaže da može da bude najveći neprijatelj svom detetu. Ove reči izgovaraju roditelji kada žele da im deca budu ista kao oni. Ne žele da ta deca prevaziđu greh pod koji su potpali roditelji. Nego im uvek kažu, i ti kad porasteš, isti ćeš biti takav. Znate, recimo, šta je strašno kad majka kaže svom sinu gnevu, isti si kao tvoj otac. Ili otac kaže ćerki, ti si ista kao tvoja majka. To uopšte nije dobro deci pričati takve stvari. Imate oca koji je alkoholičar i on stalno poziva sina, ajde sine, da popijemo nešto, ajde da popijemo, dođi, da budemo prijatelji, da budemo drugari. Uvodi ga u to. I kad mu sin kaže, pa nemoj to da činiš, on kaže, vidjet ćeš ti kad porasteš, a bit ćeš isti kao ja. Nema tu ljubavi i želje da deca pobede greh svojih roditelja. Taj odnos između dece i roditelja je vrlo kompleksan. I nešto što je upućeno jednom detetu ne smete da uputite drugom detetu. Nešto što dozvolite jednom detetu ne smete da dozvolite drugom detetu. U priči o bludnom sinu, gde smo mi zaokupljeni tim bludnim sinom, zalutalim sinom koji uzima od svog oca nezarađeni imetak, ovaj mu daje, on odlazi u onu zemlju, znamo kako prolazi. Mi u celoj toj priči vršimo jednu čitavu analizu njegovog života. I po njegovom povratku vršimo analizu reakcije njegovog starijeg brata. I zaboravljamo u stvari i previđamo glavnu ličnost u toj priči. A to u stvari otac. Otac, on je pravi otac koji svom sinu iz početka daje što ovaj nije zaradio. Daj mi moj deo. Neko bi rekao, ma ti nemaš tvoj deo. Kakav tvoj deo?
pa idi, radi pa zaradi. Ne, on njemu ćutke daje njegov deo. I zna šta će da se desi, ali mu daje deo. Daje mu slobodu. Iz ljubavi mu daje slobodu. Neće da ga drži silom u dom njegov. Ovaj odlazi. Dešava se što se dešava. On tamo dolazi do totalnog potonuća. I onda kaže, idem kod mog oca, pa da budem jedan od njegovih najamnika, pa bolje ću živjeti. I već je on smislio sve šta će da kaže ocu. On se vraća. Otac ga vidi izdaleka. Ne prilazi mu da mu kaže, šta sam ti ja rekao, šta će biti od tebe? Da ga peče na onoj tihoj vatri srama. Ne, on ga grli bez reči. Prima ga, daje mu haljinu, daje mu prsten. On je radostan što se ovaj vratio. To je u stvari roditeljstvo. Punoća ljubavi da si spreman da svoje dete i pustiš, a moraš da ga pustiš i da svoje dete, ma kakvo da je, da ga ponovo k sebi primiš. Tako da ove opaske koje mi kao roditelji često upućujemo svoje deci nisu dobre. Decu treba bodriti. Prema deci treba isto biti iskren i otkriti grehe svoje da oni to ne čine. Zašto se roditelji stide da pokažu pred decom svoje slabosti, svoje slabe tačke života? Treba reći, to je potpuno ljudski grešiti, ali ljudski i kajati se, da ta deca znaju da to pobede. A ne, ja sam jak pred svojom decom, u meni nema mane, ja sam savršen otac, savršen roditelj i onda tako decu, kažem, gotovo trujemo nekim opaskama koje nisu dobre. Čest je primjer oče i u višedetnim porodicama gde, hteli da priznamo ili ne, ima situacija gde roditelj jedan ili oboje jedno dete stalno osuđuju kako nije sposobno da učini to i to, kako je drugo sposobnije, kako se ne mogu osloniti na njega, kako za razliku od roditelja koji je učinio to, to, to i to ili je stekao to i to, ovo dete ne stiče itd. Kako se iz perspektive deteta u tim situacijama ponašati? Imao sam zaista baš takvih situacija u porodicama. Viđao sam gde se jedno dete uvek protažira, ono je uvek super, ono je dobro, ovo je lenjo, ono spava, neodgovorno. A onda se dešavalo kroz život da to upravo to lenjo dete se svede da ono čuva roditelje, da napravi mnogo manje grešaka u svom životu, a ovo koje je, jel te, završilo fakultet, koje je postalo i neko i nešto, da napravi katastrofalne greške u svom životu. I da manje više, mnogo ređe viđa svoje roditelje nego ovo dete. Mi moramo da se ugledamo na Oca Nebeskog, da On voli, kaže, ti koji pravednike ljubiš i grešnike miluješ. Da nam sva deca podjednako budu. Da smo svesni da je svaki čovek priča za sebe, neponovljivo biće u ovom svetu. Vrednost svakog od nas leži u tome da je neponovljiv. Nikad takav čovek neće ponovo živjeti. Iako nam neki životi izgledaju gotovo identično, nisu identični. Svaki ima svoje karakteristike. I u stvari svako dete kao dar od Boga treba da se prihvati tako kako jeste i da se, naravno, na njegovim manama ili vrlinama poradi. Mi moramo da radimo sa svojom decom. Meni je interesantna ona poslovica Duška Radovića koji kaže, daj mi dobro dete pa ćeš vidjeti kako sam dobar roditelj. Čovek mora da radi na onome što mu je Bog dao. I te podele između decom, deca to osjećaju, javlja se mržnja, javlja se suparništvo, nisu dobri. Oče Sveti Jovan Zlatousti savjetuje da nikada ne treba prihvatati klevete na bližnjega. Pa kako se ponašati u situacijama kada nas neko osuđuje, ogovara ili kleveće? Psalmopojas David u prvom psalmu kaže, blažen je čovek koji ne ide na veće bezbožničko i na put grešnika ne stade i na sedalištu pogubnika ne sede. On će, kaže, biti kao drvo kraj izvora zasađeno koje plod svoj daje u svoje vreme i sve što bude radio preuspeće.
ovo je odgovor na to pitanje da je blažen onaj koji ne sedi sa pogubnicima, koji ne veća sa bezbožnicima, jer uvek bude uvučen u taj zločin. Sveti Jovan Zlatusti na jednom mestu kaže da klevetniku treba reći pusti brate, eto i ja grešim, kako da osudim drugog. Međutim, na jednom mestu kaže da klevetnika treba isterati. Još radikalniju meru. Svaki put kad se nađemo u društvu gde se neko osuđuje, gde se neko ogovara, a ne daj Bože i kleveta, mi postajemo svedoci tog zločina. Sa ta priča ulazi i zagađuje našu dušu. Mi to onda prenosimo nekom drugom i ta kleveta se širi. Odjednom mi postajemo glasnici tog klevetnika. I nemoguće je da se čovek ne zagadi, a da ostane u ovakvom društvu. Treba ga odmah napustiti i čak se treba usprotiviti. Mislim da mi uopšte u životu današnji pravoslavni hrišćani previše ćutimo, previše se povlačimo, mirimo se sa nekim stvarima. Ne treba naravno da budemo agresivni, ali moramo da svedočimo istinu, jer drugačije se nećemo opravdati na strašnom sudu. Jer negde čini mi se kao da se u nekim trenucima postidimo Hrista, pa iz nekog straha i našeg kukavičluka ne svedočimo. U razgovoru sa klevetnicima prvo treba braniti žrtvu klevete. Prvo treba reći da to nije baš tako. Klevetnicu su zaprepašteni. Ja sam bio u prilici kada se čovek usprotivi i kaže, brate, nije to baš tako. Nije on to baš tako uradio. Ovaj ostane bez teksta. Nije naviko da mu se neko usprotivi. Njemu treba prijatelj koji će da kaže da i da to prenese. Drugo, trebamo to što nam je kao klevetu rečeno da zadržimo za sebe, da je više ne širimo. Samim tim negde smo je zaustavili. To ostavili do nas i tu napravili zid da se ta kleveta ne širi. Oče, Sveti Efrem Sirin je govorio, ako ne možeš da podneseš uvredu, ćuti i smirit ćeš se. Kako ljudi da se ponašaju u situaciji ako ih neko sa pravom ili, ne daj Bože, bez prava, lažno osuđuje i kleveće? Kada pričamo o praštanju ljudima koji nisu u crkvi ili nisu još uvek utemeljeni u crkvenoj zajednici, oni uvek sagledavaju praštanje kao neku našu ljudsku slabost. I kaže, pa nisam ja žrtveno jagnje da me sad tamo svako ponižava, da me vređa. Ajde, mogu da zatražim oproštaj onome koga sam uvredio. Ali da dam oproštaj nekom, da mu zaboravim šta mi je učinio, pa to je u stvari jedna slabost ljudska. A Gospod u svakoj zapovesti, u svakom savetu koje nam daje, u stvari krije se blagodat i blagostanje za celo čovekovo biće. Zašto Gospod stavlja akcenat na praštanje? Oprosti da bi se i tebi oprostilo. Samo svako zadržavanje uvrede u čovekovom organizmu, svako zadržavanje te otrovne strelice koja se tu negde našla u srcu našem, u stvari pravi jedan dodatni pritisak u čovekovom životu. I on neprestano razmišlja o tome, nosi tu ranu uvrede u sebi. I zato mu Gospod kaže, oprosti. Jer to praštanje pre svega tebi donosi olakšanje. Negde je naučno dokazano da ljudi koji poklanjaju drugim ljudima stvari, daruju stalno, kaže da duže žive. Mislim da bi to moglo da se kaže za ljude koji praštaju. Onaj koji oprosti, prosto tu uvredu izbaci iz sebe. Prosto se rastereti. Život mu postaje lakši. 50 do 60% bolesnika koji su oboleli od karcinoma imaju problem sa praštanjem. Zadržavanje uvrede i stalno to raštlanjivanje i preživljavanje uvrede
stvara kod čoveka bol. On iznova i iznova preživljava tu svoju uvredu i stalno je povređen, stalno krvari, postaje ozlojeđen. Kad god se vidi sa ljudima, on non stop priča kako mu je naneta nepravda, kako mu je ovaj učinio nepravdu. I onda ljudi ga slušaju i počinju da beže od njega. I on onako u starosti, kažu, postane zli starčić i zla baba. Nikomu nije dobar. Jednostavno, on je celog života bio žrtva i to nije blagosloveno. Čovek treba da prašta pre svega zbog sebe. Da to iznese iz sebe, da to izbaci iz sebe, jer u stvari zadržavati uvredu, to je u stvari cilj onoga koji vas je uvredio. Kako se, oče, shodno vašem odličnom odgovoru, boriti protiv zlopamćenja? Ako nam je neko već nešto nažao učinio i ako se već nemili događaj zbio, kako da se borimo protiv zlopamćenja? Zlopamćenje je u stvari izraz nepraštanja. Nekad može da bude i karakterna crta jednog čoveka, da sve to negde pamti. I on iznova preživljava. Nikako da pamti nešto što je dobro, nego pamti samo zlo. I u stvari nanosi sebi najveću povredu. Recimo, u borbi među sportistima, ako je čovek uvređen zbog nekog gesta protivnika, ako mu to pamti, nije u stanju da odigra hladne glave, kako mi kažemo, nekako to pamćenje opterećuje. I on se ne usredsređuje na igru, nego se usredsređuje da onog drugog povredi. Zlopamćenje jeste izraz kukavičluka. I zlopamćenje zna da rodi jednu srdžbu i želju za osvetom. I ta želja negde tinja i može da nam nanese veliko zlo. Ili da nanesemo mi nekom zlo, ili jednostavno sama po sebi što takva stoji u našem srcu, da nama stalno nanosi bol. Ako je već došlo do toga, javno mnjenje svedoči da je to vrlo teško ako nas je neko uvredio u današnjem svetu, da to prevaziđemo. Kako iz pravoslavne perspektive da prenebregnemo sve te činjenice i da oprostimo čoveku taj njegov greh? Ili ako se greh iznova, odnosno ako nas neko iznova i iznova povređuje, da li savjetujete da se od tog čoveka na neki način distanciramo ili kako da pobedimo tu situaciju? Mi stalno govorimo da je naš život hristolik. Eto, mi smo hrišćani, krstili smo se i rodili sa pogrebenjem na novi život, da budemo sudionici vaskrsenja Hristovog. I od tog našeg rođenja do vaskrsenja postoji životni put. I Gospod nas u stvari opominje da naš život u pobožnosti će biti gonjen i biti vređan. I život jednog hrišćanina ne može da bude drugačiji, da bude pun lagodnosti, da bude pun počasti, hvalospeva. Nego Gospod prosto kaže, kroz apostole prenosi nama, u Evanđelju po Jovanu, jako, jako dirljiv događaj kada se on gotovo prašta sa apostolima i onda kaže, ako su mene mrzli, vas će mrzeti. Ako su mene gonili, vas će goniti. Ko primi mene, primit će i vas. Mi smo Hristovi učenici. Ne može sluga da bude veći od gospodara. Ako su gospodara vređali i ružili, vređaće i ružiće sluge. Jednostavno, moramo da shvatimo da naš život jeste hristolik i da je nama suđeno krst svoj nositi. I u takvom životu, to je jako lepo opisao sveti Luka Krimski, čovek koga mučitelji nisu smeli da ubiju jer je imao veliki autoritet u narodu, pa su ga onda stalno slali na neka progonstva, nadajući se da će on u stvari svoj život završiti u tim strašnim i teškim putovanjima. I on kaže, svaki put kad bih išao, kad bi me progonili, ja sam, kaže, fizički osjećao
da je Hristos zajedno sa mnom. A jedna služavka njegova opisuje događaj kad su ga jednom izveli iz kuće, pa poveli ulicom, pa počeli da ga tuku, da ga vuku za bradu, da ga pljuju. Kaže, ona kaže, setila sam se Gospoda, kaže, kako su ovako vukli i tukli. U stvari, svaki put kad stradamo, kad primamo uvrede, Gospod je tu pored nas da nam pomogne da to primimo i da u isto vreme oprostimo, da se rešimo tog tereta. Gospod na krstu, prikovan, osramoćen, sa razbojnicima, najstrašnijom kaznom osuđen i on kaže oprosti im oče jer ne znaju šta rade. I to je u stvari primer ako zaista želimo da budemo pravi hrišćani, a na koga ćemo se ugledati ako ne na samog učitelja. Bližimo se, na moju veliku žalost, oče, kraju i ovog izdanja Vrlinoslova, pa ću se vratiti na početak emisije. Smatram da će ovo biti veoma korisno našim gledaocima. Kad govorimo o kletvi, vrlo često možemo čuti u bližoj ili daljoj okolini ili u samim porodicama gde postoji situacija gde su očevi i majke ili bake i deke koji su preminuli klevetali da li snajku, da li zeta, da li već kako ti međuporodični odnosi, kakva je situacija sa njima, da vidjet ćeš ti, tebi će, da Bog da ti, ne znam, dete prosilo, da Bog da vam se imanje zapalilo, da Bog da... To su reči koje su same po sebi gnusne, ali su, nažalost, u našem narodu stalno uočljive i možemo ih čuti na svakom koraku. Kako da deca ili unuci se odnose danas prema tim rečima, ako su se one dogodile, ne znam, pre 10, 15 ili 20 godina. Trebaju li nešto da rade? Spomenuli ste pokajanje. Kako da se bore protiv toga? Danas imate razne recepte za skidanje prokletstva. To su neke ove jeftine forme gde se vi lišavate negativne energije, porodičnog prokletstva i tako dalje. Mislim da je to jedna čista prevara. Pre svega, treba se moliti Bogu za te pokojnike. Treba se moliti za spasenje njihovih duša. Treba se moliti za spasenje svojih roditelja. Molitva pravednika mnogo može, kaže apostol Jakov. Molitvom počinjemo da sagledavamo ljude na način na kakav nas sam Gospod gleda. Da ih ne osuđujemo, da se ne plašimo takvih kletvi, da jednostavno osveštamo prostor i naš život svojom molitvom i da se opet nama bude za primer da ne činimo to što su činili naši. U isto vreme da ih ne osuđujemo, da ih se ne stidimo, ali da nam budu primer kako ne treba činiti i šta treba izgovarati. Dolazi često, zajednice su jako teške, gde ljudi žive, gde žive 3-4 generacije. Tu dolazi do sukoba. Ta zajednica zna nekada da bude zaista blagoslovena, da deca odrastaju i sa pradedom, i sa dedom, i sa ocem, majkom, i strinom, stricem i tako dalje. Puna kuća čeljadi, ali zna da bude i teška. I ne treba nikako ove se upuštati ni u klevetanje, ni u proklinjanje onih sa kojima živimo. Makoliko nekad bili možda i nemilosrdni prema nama, makoliko mi nekad bili u srdžbi i besu, kaže apostol Pavle, nemoj kaže da na sebe navaljuješ osvetu, nego ga kaže predaj Božijem sudu. Neka kaže Gospod njega osudi ili ga opravda. I za sam kraj ovog izdanja Vrlinoslova, oče, zamolit ću vas za jednu pastirsku pouku da uputite našim gledaocima u pogledu na sve ovo što smo do sada pričali. Ja bih se setio pravoslavne poezije Vladike Nikolaja, koja je, nažalost, u naše vreme malo zapostavljena. Čini mi se da današnji hrišćani malo sa podsmehom gledaju kao na nešto što je prevaziđeno.
Sveti Vladika Nikolaj peva, kaže oprostimo ljudima, da nama Bog prosti, svi smo mi na zemlji privremeni gosti. Da bi nam Gospod oprostio, mi pre toga moramo da oprostimo svojim dužnicima. Podsećanje, svi smo mi na zemlji privremeni gosti, znak da smo svi jednaki, svi prolazni, obučeni u tu ljudsku prirodu koja zna da bude tako zla i mračna i da se vine do onih krajnjih granica nebeskih visina. Da naše spasenje dolazi preko našeg bližnjeg, ali taj naš bližnji nije samo onaj koga volimo, nego i onaj koji nas voli, nego i onaj koje mrzimo i oni koji nas mrze. Sveti Vasilije Veliki na Svetoj liturgiji kaže tamo spominje, kaže i one koji nas vole i one koji nas mrze. Izgrađujući odnos sa drugim ljudima, mi izgrađujemo i svoj odnos sa Bogom. Često želimo da sklonimo ljude koje mrzimo, da ih previdimo, a da izgrađujemo neki naš lep svet u kome će biti Gospod, ali tog sveta nema i bez naših neprijatelja. Oče Miroslave, u ime redakcije televizije Hram, hvala vam još jednom za izdvojeno vreme i za ovaj fantastičan razgovor. Bogu hvala. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji, živi i zdravi bili. Vidimo se za 7 dana na istom mestu, u isto vreme sa novim dušekorisnim temama.